pesmi Leta si moja, peglanje je u toku. Boga, brate, umro. Pegla se harmonika, a? Mrzim da peglam harmoniku, je. Neka domaćica da dođe da pegla sad, a? Ja, da. Da vidi ono šta je peglanje. Posle bi pevala za gaćeva, moram dove uvalje gaće. Pašli harmonici. Što je srustriran, brat? A? Pa ne znam, tako mi se čini nekako, mislim, što se nekako javlja. Pa čim čovjek peja po kafanama, mora da bude frustriran. A stvarno peja po kafanama, a? Pa mislim, pre nego što je postao zvezda, granda. Bio kafanski pevač, kod Toma, ne znam, što tako. Toma nije bio frustriran. Ne, Toma je samo... Mnogo volio da pije, brate. Pa, to je to, brate. Kafana je moja sudbina, žena jedina. Tra-ra-ra-ta-ta-ra.